Kako se snalazite po ovim stepenicama? Pa, snalazimo se. A, teško? Teško. Kako se snalazite po ovim stepenicama? Pa, vrlo teško. Vrlo... Dobar dan, jel mogu da vas pitam? Dobar dan. Kako se snalazite po ovim stepenicama? Pa ne znam. A? Teško. Teško? Teško. Dobar dan, jel mogu da vas pitam? No, ne mogu. Kako se snalazite na ovim stepenicama? Nikako. Teško. Nikako, neće ja govor. Nezadovoljni. Nervozni. Kako li stari ljudi vam opravljaju? Ovo je odgovor slikom na prvo pitanje naše slušateljke.
Pošto je samo jedna reč. Sramota za ovo. Momci, kako se snalazite ovdje? Nikako. A? Nikako. Jel često prelazite? Da, često, veoma. Šta znači nikako? Neće. Jel mogu vas da pitam? Kako se snalazite po ovim stepenicama? A? Slabo nekako. Nije dobro. Nije dobro. Jel često prelazite? Ne baš. Ali pogledajte kako je to, to u mraku, kako ljudi. Pa da. Teško. Treba da se popravi. Treba da se popravi. Baš su... Da. Kako se snalazite po ovome? Prvi put idem ovde. Prvi put? Da. Jel dobro? Nije. Nije?